The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. I dobro jutro, drugari. Evo mi krećemo za Skopje, ili ti Skopje. O, to je znegepet, nego hauba otvorena, Nenad sipa tečnost. Ne. I uplaši me. Kuca čivava neka. Skočila, otvorena mi vrata od auta. Sad ćemo da krenemo, sad je nekih, Vuče, koliko ima sati? Se sve stalo? Pa da. Koliko? 20 do 10, tako sam i mislila, oko 10. Još na pumpu da se vratimo. I to je to. Krećemo, spakovani smo, pa vam se javljamo ili u putu ili kad stignemo. Ajde, vidimo se. Da vam se javimo, stali smo ovdje na jednu pumpu Lukoil. Daj mi kafu. Kupila sam kaficu i kupila sam ovaj neki miris za auto. Ne znam. Ajde ga otvori. Piše da je drveni. Mislim, drveni je miris. Drveni je... Miris drveta, to ćeš kući. Prosto ono, a što tamo piše drveni? E pa piše, idi vrati. Gde otvori ga? Otvoreni. Otvori iz kese da ga okačim. Uglavnom, mi smo blizu Vranja i onda ide tamo Preševo i onda smo blizu granice, u suštini. Možda makar za nekaj. Mm-hmm. Imamo, ne znam gde su. Uvijek su bile tamo. Gde? Tam. Znam da su uvijek bile, ali mislim da sam ih u nekoj torbi ovaj. Da. Uglavnom, evo ga miris, odlično miriše. Miriše na VIP, onaj parfem, tako da je super. Krećemo, uzela sam kaficu da se okrepim. Nešto me ovo sivilo, nije me uspavalo, ali ono. Moraš ćeš pepeljar unega kod tebe, zašto stavim ovdje kafu? Da znaš, to nije. Eto. Tako da krećemo, evo na pumpi, ugasi mi ovog, ne može da mi, ne, sad, evo gde, može da sačekaš, on sad treba, u stvari ne mora. Uglavnom, evo sad krećemo, ovde jure kao ludi, znači samo prozuje. Lepo uključim, jer ljudi idu ono bukvalno 300 sat. Blizu smo jako, tako da ostanite s nama da vidite gde ćemo. Konačno smo stigli u apartman, jedva smo ga našli. Čekaj da upalim svetlo, koliko se vidi. Lepo lep je, deluje mi čisto. Šta je palo, niste? Deluje mi čisto, uredno miriše.
ugrejan je stan, što je bitno, nije hladno. Baš je lijepo. Da ostavimo stvari. Pa ćemo da idemo. Evo i mene. Baš i moje detalje. Ovo je spavaća soba sa dva kreveta. I ovdje neko može da spava od nas. Tako da. Kupatilo. E dok se ne napravimo krš. Mada. Aha, ovo sada je zaključeno. A ključ je u bravi. Ne znam. Ja sad. A, to je teras. Imamo terasu da sedimo. Molim. Sada da vam pokažem. Evo, pogled. Ne znam kako možete vidjeti. Bukvalno je sam centar. Eno, vidi se. Čekajte, samo da vam pokažem. Kupatilo. I evo lepo kupatilce. Tuš kabina. Veš mašina. Sve je potrebno. I eto ga. I evo da vam se javim, stigli smo. Ja sam na terasi, unutra nećemo da pušimo, ako već nije dozvoljeno. Pušit ćemo ovdje, velika je terasa. Pogledaj ovo, lava iza mene. Ne znam koliko mogu da vam snimim, a stvarno je pogled. Samo što ima ovo visoka ova ograda, vidite koliko je visoka. Ovdje su čak dozvoljeni kući ljubimci, vidite, ovo je sam centar, ne znam koliko si dole. Može vidjeti pun kafić, pogledaj kafić, to je lijep dole, prelep i tu ćemo dozvoljeno. Tako da, eto, ima ogromna terasa, možeš ljubav da ideš bukvalno. Vidim da ima i za kućni ljubimce ovdje, da su i oni dozvoljeni. Idem da se javim Abi i da zovem Stefana, da javim da smo stigli pa ćemo da vidimo gdje ćemo dalje. Nas izašli smo bukvalno iz zgrade. Ovdje je, evo, sam centar. Eno ga spomenik. Ovo je naša zgrada gdje smo smešteni. Baš je lepa. Mislim, spolja lepa. Iznutra iskreno stepenište nije nešto. Lift deluje kao da ne želite da uđete u njega. Da se ne bi zaglavili. Ali... Čokolit kafe. Idemo da ostavimo nešto u auto, pošto nam je auto ovamo na parkingu. E, na ovom semaforu stalno snimam, da si provalio kad god dođemo. Samo što je bio mrak prošli put, ja mislim. Lepo su radili, mislim lepo. Lepo su okitali, da. Nije jako, nije... Nije ništa pretarano, ali baš lepo. Jeste, lepo, ali tako. Još sad pada mrak pa onako. Deluje. Još lepše. Ima puno ljudi, naravno, centar je. Malo je gužva na prelazu. It's white outside, and the night is cold. Everyone's lighting candles in their homes. Yes, it's Christmas. It's a magic time. You can feel it in the air that every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas all around. All snow is falling down, all the colored lights lighting up this town. And as I walk outside, hear the Christmas choir sing, Merry Christmas to you. I dan malo da vam snimim ovako, da vidite kako je lijepo. Baš, mada sam već snimala 100 puta, ali retko kad uhvatim svetlost dana. Možda i jesam, ali... Evo je njihova triumfala kapija. Idemo samo da ostavimo nešto u auto. Stefan je krenuo,
da se vidimo. Navija. Inače, 5 evra će nam naplatiti parking. Znači, za danas popodne i sutra do 12. Otprilike, kad treba da izađemo. Čovjek je jako ljubazan. Sutra će u 12 da dođe po novac. Tako da, sve smo se dogovorili. Evo, auto nam je ovde. Na ovom privatnom parkingu. Svi su se okitili. Vuk hoće sladoled. A ja bi udio na mućkvicu. Ćemo da vidimo kako ćemo se iskombinovati. Vidi Kucov. Evo ga, kameni most. Ovo je čip onog stane grada, vidi se da. Nije niči. Veseljak. Ova zgrada je mnogo lepa. Stvarno imaju lepe građevine. Ima neki svoj šmekić. Udri, ne treba da ubacuje muziku, već ima. Ajde, Vuk hoće ovde sladoled, kuzmi. Reka Vardar. E, sad sam se čula sa Stefanom, on je već stigao na trg. Sad ćemo se nađemo na kraju ovog mosta. Nisam ga pitala da li hoće da se snime uopšte za vlog. Ali ako ne bude, ja ću snimiti, a on ako ne bude hteo, obrisat ću. Neću to ubaciti, opet ova kuca. Evo s druge strane kako izgleda. On će mene valjda prepoznati. Zato sam i uključila da snimam, da vidi. Jedina budala koja snima sam ja. Šta kažeš ti? Ona je banka, ona je gledala ono restoran. Nana je pored tamo. Sjećaš se kako je padala kiša, vi ovde išli? To je bilo lepo. Pokisli ste ko miševi. Sećam se. Vi gledajte isto. Mada... Ja ne znam da ću ga prepoznati. Može ono i tamo, ono znao ću. Moguće. Moguće. Sad ćemo da vidimo. Ja pogledam što ono znam, problem ću. Njega znaš, nikad ga nisi vidio.
Ja smijem da te snimam za vlog. Ćao. Lepi moj, hvala što me pratiš. Evo ga, bravo, Stefan. Ćao, Stefan. Gde smo mi krenuli? Mi krenuli... Pa ja sam htjela da jedem onu mućkalicu moju. Gladna sam kao vuk, znači. Kako si mi ti? Super. Hladno malo vreme danas. Restoran. Soul Kitchen. I stvarno je Soul Kitchen. Hajde mi da ćemo da sedemo. Ima tamo onaj lep pored prozora. A? A rezervisano je? Dobro, hajde, onda ćemo tu. Smije ovdje da se puši. Pa si pitao, smo je ovo pušički deo? Da, pušički. Jeste. Sve ovaj deo. Pa dobro. Sednete ovako da pričate, ja i ukravo. Sve jedno, vidimo se mi ovako. Možemo vidimo. Ovako možemo se da se selfijamo, da se slikamo. Sad ćemo da proverimo da li je mućkalica dobra kao prošla, kao što sam je zapamtila. Izgleda savršeno. Uf, obožavam. Tako da se ne sekaju, više se obožavam. Ko je predsjednik ove države? Ček da ti sedri. Dimitar Kovačevski, pojma. Nikoga ne znam. Dimitar Kovačevski se zove, da. Jel on je dobro sa njim ili... Ja, ako ti kažem da ja nemam televiziju kod kuće, mislim imam televizor... Ne, onda ja stvarno gasim svoj. A onda, imam samo Netflix i ono... Bravo, i ja samo Netflix gledam i ono HBO Go i... Evo nas u restoranu, vidite mačke. Ljudi, lepa. Daj ruku. Dajle. Lepoto moja. E kako je čupao, ovo je ko sir ima. Evo malo ruku daje, dođi, daj ruku. E daj ruku. E daj ruku. E daj ruku, bre, daj ruku. Nimaš ruku. To su te ljudi. Što lepo izgleda ovaj sir. Wow. Šta mi si još? Još nešto sam poručila? Ne, ne. Još nešto sam poručila? Ne, ne. Sile vidi svi. Nije te tako prije, sviše nije opere. Zato što potrebi dobra potreba. I evo malo da vam snimimo, da se javim. Sad smo izašli iz kafane, negdje oko ponoći, još uvijek rade, do jedan rade lokali. Bili smo sa Abi u jednoj kafani, nisam puno snimala, možda malo kadrove, uživo je muzika bila, ali prelepo je okićeno Skopje noću, pogledajte. Evo sad nema guže, nema ljudi, mogu da snimam. Pogledajte ovu zgradu, što je lepo. Ne znam koliko će se vidjeti na snimku. Idemo sad u apartman. Tu nas je ostavila, blizu smo, pošto je tu pešačka zona, ne može dalje kolima. Idemo da spavamo. I evo sutra dan ujutru. Idemo do parkinga da ostavimo u auto torbu. Pa idemo do pijace. Jedan drugar nam je dao pare da mu kupimo tetovac i neke meso. I da bimo nama nešto i... Ovako ćemo. Idemo u stari sad, evo. Tamo na onaj Bit Pazar, to nam je najbliža pijaca, peške. Ja sam se inače razbolela, zato nisam puno ni sinu snimala. Mislim, bilo nam je lepo i nisam to ženu da snimam. Stefana jesam malo. Noći sam slabo spavala, nos mi je zapušen, kijala sam, maramica milion oko mene. Hladno mi je bilo celu noć, mada je stan bio ugrejan. Mada neku drhtavicu i sad imam, sad se uvukla dobro. Šta da vam kažem, bolje da me ne vidite. Nisam se ni našminkala, ništa.
baš mi ono, još to lijep kapić. Sad mogu da snimu, zato što nema muzike, ono, da trešti. Baš smo u samom centru bili, fino je bilo. Uš, tajde snimit ću ono tamo koje smo malo i na pijaci. Kako lijepo izgleda sad ujutru ova njihova triumfalna kapija. Evo tu nam je auto na parkingu. Otišli su da odnesu torbu. Evo ga spomenik. Mi idemo desno tamo posle. Na pijac. Ima i pecaroša. Ne znam, hladno je. I evo nas preko mosta. Čuju se u crkvi ovoj. Baš lepa muzika. Neka liturgija ili tako nešto. Ja sad se ne čuje. Baš sam uključila kameru da čujete. Crkva. Ja vidim dana da šta je ono? Stvarno mandarine, gdje da vidim? Uživo, a ne. Ona jabuka japanska. Dođi da viš. Kako dobro izgleda. E, ovo je pravoslavna. Pravoslavni hram Svetog Dimitrija. Evo piše ovdje. Ali vidite, ovo su mandarine. Šta je ovo? A su se smrzle jadne. Jes, mandarine su. Prvi put vidim drvo mandarine. Bože, baš lijepo izgleda. Evo, čuje se sad i muzika. Jedu ptice ovi mandarine ove. Naranđe nešto jeste. I evo nas sad u ovoj čaršireć, kako je ovdje nazovem. Ovdje je slabo šta se otvorilo, boga mi. Izgleda da svi rade nešto u 10-11 kasnije. E, pa danas je i nedelja u stvari. Možda pijaca, da. Da, ovdje ni ne rade. Rada ove ćevabđenice. Jedno zlato već ovdje. Ne znam. Možda ovaj. Pa nije on ne radi. Vani bi trebala pijati da radi. Pa pijaca radi sigurno. Nije. Evo što je ovaj pizlok. Ibro, evo ga. Je li ovaj? Ne. Da. Evo, reklamiram. Samo ovakav padi. Da znaš što pravi mi nije, sve će sada generacija, ja sam primam. Bravo, bravo. A mala mi njegova nešto. Ovdje ti je ona menjačnica. On ne radi. Pa slično je taj fazon.
zaista su lepe. Vidite kako su male mandarinice. Naspram ove, na primjer. Kolike su. Pijaca je puno svega, šarena, jabuke mirišu. Ćemo prvo sička da završimo, da idemo njemu da uzemo. Ajde onda tamo, to ti je, ide i tu. Dobro, ajde. Evo ima još i grožđe. Stvarno šarenilo svega ima. Baš je lepo. Poređeno. Ono tamo. Da. Kupusa. Svega. Svačega. Semenke. Imaš i tu, a ima... Koliko košta? 1100. 1100 kilograma, tako? To ti je 18,7. Da. Dobro. Suđu. Da, da. Znam nam uzimamo. Gde je najbolji tetos pasulja? Od koga? Ovo godine nema tetosa. Nema. Malo ima. Malo ga ima. Dobro. Ovde ga nema uopšte. Ti kažu tetoska, da verujem da ima tetosa. Pa ajde vidit ću. Ajde vidit ću. Evo i ovde ima ovo. Suvo meso. Samo ja ga delo baš. Jako suo. Evo indijski oras i... Sad izvinite što... Evo masline. Maslinovo ulje. Džumbir. Med. Svega ima. Kese. Ček samo da vidim nešto. Da su ovo kese? One nemaju. Stvarno se sve šarani. Sad ću stalo malo da prestanem snimam jer ne mogu da se koncentrišem da vidim. Evo, stigli smo kući, kupovina iz Skoplja, odnosno s pijace, limuni, prelepi mirišljavi, mandarine, ove krupne, lepe. Uzeli smo i ove male, jako su slatke. Delišes zlatni, odavno nisam videla ovako žuti delišes zlatni, odnosno baš da je žuta, jabuka žuta. Obično su kod nas u maksiju zelene i to nazivaju zlatni delišes. I kilogram tetovca ovog pasulja. I uzeh ovo na pijaci suvo meso goveđe, ovo je za pasulje odlično, čisto je meso, mi smo i grickali malo u kolima, uzeli smo prijatelju, uzeli smo nama, malo eto za jedan pasulj imamo ili dva, vidjet ćemo. Tako da to vam je to za ovaj vlogmas, nadam se da ste uživali, nisam puno snimala neke delove grada gde smo već bili, jer to imate iz prethodnih vlogova, iskreno uživali smo s prijateljima i nisam puno ni u kafani snimala, ni na večeri, svugde je bila preglasna muzika, tako da... Sorry. Inače, sve u redu prošlo, put nazad, stigli smo, sir i lutka srećne. Idem sad da se odmorim i da izeditujem moj video da možete gledati večeras. U to ime. I sir vas pozdravlja. Ćao!